Kažite nam, gospodine profesore, priprema se, kao što vidimo, osjeća se neka promena u vazduhu, promena vremena, promena boje, promena dodira, mirisa i ukusa. I nekako svi ti promenama došlo je, čini mi se, i do promene definicije slobode i slobode govora, jer danas imamo slobodu, ne možemo da kažemo da smo neslobodni. Ali čini mi se da ta sloboda nije baš na onom nivou na kojem bi sloboda trebala da bude. Šta je prema vama sloboda u, recimo, 21. veku? I slobode, i da li postoji sloboda govora u 21. veku? Pa, vidite, pitanje je za kako se ideju o slobodi opredelite. Tradicionalna ideja slobode kao, da kažemo, moderne vrednosti, neću da kažem savremene, jer prošli smo modernu više, tako da nismo više u modernim vremenima, nego smo u postmodernim vremenima. Znači, odredba slobode koja bi bila da čovjek ima pravo na sve ono što želi, ukoliko time ne ugrožava drugoga, recimo, tako slobodu danas svakako ne postoji. Drugim rečima, prekoračene su sve granice slobode. U mnogim državama možemo da kažemo da brojni komentatori, ljudi od pera, uvažavanje i tako dalje, prosto kažu da je narušen onaj takozvani izvorni društveni ugovor. Taj društveni ugovor koji se nalazi, recimo, u Britaniji, u liku, recimo, Thomasa Hobbesa, znači, ili pak u Francuskoj liku Jean-Jacques Rousseau, znači to je ta građanska individua koja je, da kažemo, nedeljiva u samoj sebi, jel, reč individua znači isto što je reč atom, koja zapravo ima pravo na sve ono što ne ugrožava isto jednu slobodu, da kažemo, druga. To je neka vrsta, da kažemo, kružne definicije slobode. E sada, u savremeno doba mi smo došli do, dakle, u to moderno doba, do ideje o slobodi kao o samoodređenju. Znači, sloboda kao samoodređenje. To je sada ovako, kako da kažemo, zavisi sa kog mesta se može čovjek samoodrediti uopšte. Međutim, sve te moderne ideje koje su podsjećale na slobodu izgleda da su samu slobodu dovele na vrlo nizak nivo, rečemo, opštih nekih vrednosti. Daleko je, ako neko bira slobodu ili svoj posao, vrlo lijepo ćete vidjeti čovjeka koji je izabrao i posao i slobodu. Naime, čovjek, ako se ta dva suprotstave, obično bira posao. To nije nešto što je novo. To je što je jako staro, to da ljudi ćute, da trpe tlačenje i tako dalje. E sad, eto, zašto? Pa zato da bi preživjeli ili zato da bi, ne znam, navodno iz tog položaja nešto izvukli, jer taj položaj bi bio u svakom slučaju ređav. Sloboda je prestala, znači, ne samo da bude visoko na lestvici vrednosti, nego je i promenila svoj smisao u tome da se posljednjih 50 godina, recimo, sloboda videla kao nešto što upravo ona moderna vremena nisu dozvoljavala. To je sloboda kao samovolja. Posljednjih 50 godina vidimo u tome dopustite navodno sebi što god želite, smete sve i tako dalje, međutim kada se, čim to izađe iz knjige i čovjek se okrene oko sebe, vidi da mnogi stvari na ovom svetu neki mogu, a da neki ne mogu. U to ime relativizacija slobode, kao i relativizacija pravde ili bilo čega, dovodi nas do situacija da ispada da je svaki lopov prosto pošten čovjek. Međutim, to dolazi iz druge vrednosti koje su uključene. Znači, tipičan proizvod građanskog društva je bila takozvana sloboda govora. Da li mi možemo da kažemo sada da je sloboda govora ukinuta ili da nije ukinuta i ovako i onako? Znate, u istoriji razvoja civilizacije uvijek postoji paralelni tokovi, još koji su neki, da kažemo, uslovno govoreći napredni, a dobri su, možemo da kažemo, ili retrogradni, ili pak unose dodatnu neslobodu. Pogotovo
tu pojem moći koji odmišljen je ono potpuno za gospodarije našim svetom, gde su, gde je svaka moromčina od prvike poželjala da ima moć, jel? I onda tu moć, pa i sad kako moć, to je, neka ste želi da imate novac, neka ste želi da imate kao neka političku funkciju, kao izraz moći, nekada to za to dovoljno bilo da imate dobro poznanstvo, ili to, a sad, pogledajte, kao i neke želje, neku razraslu, preteranu moć, šta hoću sve, kao s čemu, hoću sad i hoću sve, su obično govorili oni koji nisu mogli ni sve, niti su mogli upravo tada. Pogotovo nekada su to govorili. Tako da se sloboda kao samovolja pretvorila u nekakav, da kažemo, izraz krvne borbe za preživljavanjem, koja nije prestala da bude teška, jaka, nužna i tako dalje. I sa druge strane, u nekom navodnom privatnom životu, to su sve u stvari te iste moderne ideje koje su samo sada još hipertrofirane. I sada imate radikalno, jel da, poimanje čoveka koji kada prestane da radi, dolazi, jel da, na drugo mesto, i onda je on šta? Onda je on nosinja. Onda je on svaštar, onda mora da trpa sadržaje koji su, a šta bi trpa sadržaje koji se obilato nude. I kada nemate mnogo vremena da preživite, vi hoćete za to malo vremena koje vam je dato, koje smatrate slobodnim, uslovno govoreći, da ga iskoristite na način dolaženja do zadovoljstva. Jer nema sume da su egzistencije ljudi u svetu potpuno prožete zbog nepravde razine zadovoljstva, a ponekada i zbog, ili barem jednako često, zbog samih karaktera ljudi koji u ovom svetu učestvuju. Znači, tako nas je, tako da kažem, uslovno govoreći lično za sebe, pa onda svako i može biti tako različit. Znači, još jedna od tih tekovina koja je bila kao šta, sloboda govora. Još uvijek mi pamtimo da nije proteklo mnogo vode, to je stotinja godina, možda manje, kada je, Boga mi zaista manje, da kažemo svuda u svetu ili u glavnim državama sveta ili najvećim broju civilizovanih recimo navoda zemalja prosto donete te građanske vrednosti koje su podrazumevali slobodu govora. Mi smo videli da je sloboda govora do te mere bila raširena da se prosto činilo da sloboda govora više prestaje da bude važna. Kad svi mogu da kažu šta god žele, onda ispada da nije važno ništa što se kaže. I tako, to je ta neka sloboda govora. Svi bi mogli da kažu šta žele. Onda jedno mesto na kome govore svi šta žele, to se lepo. Kaplica po kaplica, nijedna kaplica nije more, samo je more, a sastavljena je od toliko kaplica da nijedna posebno za sebe ne znači tako reći ništa. I to je bila ta situacija minimizacije. Ali kako se paralelno razvija tehnologija sve više i više, da to je ono, počinje da ima sve veću i veću moć, ona se samostalja i počinje moć na ljudima. Dakle, da se mi nalazimo u situaciji u kojoj smo odavno prestali da budemo korisnici tehnike, možemo samo da kažemo da možda tehnika pre u tom smislu koristi nas. Da tako znači. Ne, kada pogledamo da se ipak razno razne novine i tako dalje bave cenzurom, da se zapravo bave cenzurom na ovaj ili na ovaj način, ili se bave, da kažemo, politikom donošenja vesti. Evo recimo na jučerašnji dan izabran je srpski patrijarh ili preključe kada, tako. Pa ima malo više, ali da. Dakle, ili da kažem to. Ne, tog dana je ipak za televiziju, Radio Televiziju Srbije, tako to sve da kažem, prva vest je bila smrt Đorđe Balaševića. I to je prva vest za njih. To nije Đorđe Balašević taj koga oni žale. To je jedna histerija koja se dogodila, koja se ovih dana događa,
gde ljudi idu narodno nešto će pogledati. I tu se vidi ta sloboda govora koja je došla do potpune umetničke slobode. Mi treba da žalimo i da nam to bude glavno. Jednog čoveka koji je, ako je po nečemu ostao poznat, to je po tome da je bio udvorički poet. Pa je recimo pevao drugu titu Računite na nas, pa je pevao Ne lomite mi bagrenje, pa je onda pevao samo Rata da ne bude. I onda se potpuno, onako požuteši, pretvorio u jednog srbomrsca i velikog Evropljena, što zaista je prosto šteta kada šansonjer to bila. Znači, jeste on pesnik, ali ta pesma, ali te pesme bez muzike i nisu baš neke pesme, moramo da kažem. I to je naravno odlika šansonjera, on je verovatno, osim Arsena Dedića, drugi veliki srpski šansonjer. Mislim, kantautor, kako se to nekada govorilo. Ali tog dana je izabran srpski patrijarh. Ali televizija Srbije putno, pogledajte, u momentu u kome je ovaj narod naš želi da vidi nešto pozitivno o sebi, jel, tako da, kada se događa tako svečan čin, kao postavljanje patrijarha, kad on izlazi u patrijarši i tamo pozdravlja ljude, kada se sve to dogodi, i čak kada on održi taj pristupni govor, koji možemo da komentarišemo, ali nije bitno, on je svakako u tom govoru slobodniji nego što je to bio Đorđe Balašević u svom govoru, a bode mi i ovi koji sada pokušavaju da govore. Naime, mi vrlo često zapravo ne znajući više šta je sloboda govora, počnemo pričamo svašta. U principu, da je do mene, ja bih podržavao početak pesme grupe Kud idioti, koja se zove Hoćemo cenzuru. Jer doista kad ste izloženi polivanju kulturnog treša koji gotovo ne možete izbjegnuti, pod uslovom da hoćete makakav medij da koristite, vi gotovo da ne možete izbjeći to masovno polivanje džubrasnim od sadržaja. Znači, zaista, možda ta cenzura i ne bi bila tako loša kada bi bila cenzura toga o čemu mi govorimo, o šundu, o prdnićima, splačinama, raznajaznim cipelicama i ostalim glupostima, o terorizmu reklama i koje su verovatno nešto najstrašnije što postoji, neko mesto gde se deca zloupotrebljavaju gotovo svaki dan, gde se lepota svaki dan zloupotrebljavaju, tada sadržaj reklama je takav. Ali to onda više nikome ne smete, iako postoje, ne znam, tamo prava deteta i tako dalje. Sada se pokazuje jedna nova stvar, da je stara politika iz 20. veka, znači druge polovine 20. veka, to pustite ih da pričaju, da blebeću i tako dalje, s obzirom na tehnološke mogućnosti da se izdvajaju područja u kojima se može zaceliti govor koji je različit od vladajućeg govora, dakle onog dominantnog narativa koji uvek servira u nekom društvu ili u ovom slučaju u svetu najjači pripadnik vlasti, mislim, možda kada to su jedine države. Pokazuje se zapravo da je sva sloboda prešla u slobodu posjedovanja tehnike. I to će se pokazati najšire. Vidjet ćemo da ćemo ponovo pisati pisma, recimo, jednim drugima. Jer su procesi krenuli tako da sada ipak ove kartice nekako mogu da se slivaju u pojedine reke, mogu da se izdvajaju, mogu da svaka vode neku svoju politiku i da zapravo veliki deo javnosti, znači pogotovo one korisničke javnosti, savremene komunikacije može da donese nekakav dejstveno promenu opšteg mišljenja, čak i ako pojedinačne struje u tome nisu mnogo, mnogo pametne, da veći deo stanovništva zapravo više ne ide onom maticom koja obezbeđuje mirnu reprodukciju vlasti, kako se to kaže. Drugim rečima, da neokonzervativci institucije su takve da se potpuno izdvoji, da se jedna grupa ljudi potpuno izdvoji. Zato više nije klasa, ne može da se kaže da je kasta,
Ali to sad kako smo čuli jedna grupa ljudi koji bismo mogli da nazovemo portokratijom. Koja je naprosto izdvojena iz sveta. Ona je izdvojena iz sveta zato što samo recimo novac štampajući, ona nam sve može da dobije. To pisao je vrlo jeftino. I ona, ali šta? Ona želi da tu reprodukciju vlasti, ali se brojni narativi koji ljude odvode, od, ne kažemo, centralnog toka, nego ljudi počinju da razmišljaju o alternativama, o životu na selu, o životu u prirodi, o drugačijem načinu života, o umetničkom životu, nečemu što, da kažemo, se ne kreće svakodnevnim tokom ili nešto što je tako i radilo. Doista, svi su imali slobodu šta će da rade. Pogledajte koliko kad je u slučaju takozvana korona, pogledajte koliko vidimo da ovo traumatizovano stanovništvo je mnogo bolje, a i kinesko i neko drugo stanovništvo je mnogo bolje, ima daleko više svest u uzajamnosti, to nam zovu solidarnost, nego što to imaju ljudi na zapadu. Oni su prosto razmaženi. Pusti me da radim šta hoću. Ako ja hoću da idem u kafanu, ne možeš ti mi zabraniš da idem u kafanu. Da nema to. Tako da se oni teško sada više podvrgavaju da kažem ovom oboru. Poslednji obor koji je bio podignut bio je negde oko 2008. godine kad je bio taj već poslednji veliki krah, sad ćemo imati novi, verovatno je kolaps dolara, ali je to videlo se da se u ovih 12 godina poslednjih, recimo 13, ako uzmemo da je ovo 21. već uveliko, da se ona politika koja je proizvela krah, da se ona samo hipertrofirala u tom smislu da se sada samo štampa još više. I sada, ali za koga se štampa? Pa samo se za njih i štampa. Da ne pričamo sasvim o toj stvari, bukvalno, drugim rečima, korporacije su postale toliko velike da su ljudi prosto kmetori u tim korporacijama i zato se samo govori o refederalizaciji koju vidim da se kod nas nije još previše zacarila kao nekakav važan pojam ili da kažemo proces u kome prisustvujemo, možda koji je već pri svom kraju, ako ćemo pravo, ali i to je to. I sada, kad se pokazuje da ove tehnološke mogućnosti tako da puštene, mogu slobodno, dakle, da formiraju još neke struje koje mogu da imaju dominantan uticaj, dakle, da ova masa, rulja, mob, kako ovi to govore, narod, kako bi smo mi rekli, puk, da oni više ne idu u glavnom toku, mi onda predstavljaju opasnost za sam poredak odnosa, ne samo u pojedinačnoj zemlji, nego uopšte u svetu, kako god ih mi sada videli. Otuda se sada shvata da se može ponovo krenuti putem ukidanja sloboda, dakle ne samo slobode govora, ali to se slobode govora lako vidi. Niš nije, dakle, RTS dovoljno slobodan da mu prva vest bude ustoličenje patrijarha, nego mu je prva vest da je umro. Znači, nešto što se sigurno može, on je tako pisao da to može sigurno samo da uđe u zbirku uduričke srpske poezije, a ne nekakve naročite ozbiljne poezije. Prema tome, na taj način vi dobijate, vama se servira poredak vrednosti i to možete da shvatite kao ne kao slobodu politike samog medija, nego on nam nudi poredak, on nam nudi narativ, ali to je državna televizija. Znači, Đorđe Balašević nije ovdje ništa državno. Oni su sidi tog dana kad je patrijarh ustoličen da nam 100 puta pomenu reč Jugoslavija i da je on bio Jugosloven i da su svi oni Jugosloveni. I da ne znam kakvi tu Jugosloveni na ovim prostorima pate, jel da, za njim, pa tamo u Zagrebu, znači, to je kao da patite za šećerlenom od kojom trnu zubi, mislim, onako da kažemo, muzika mu je loša, a poezija mu nije neka, tako da ja ne znam, ipak se slažem sa ovom pesom ove tragične grupice iz Vojvodine koja ga je opevala, a sad, kao čoveka, znate, umro je pesnik, umro je šansonjer i tako dalje, ne, ali patrijarh. Dobro, ali budimo realni, objektivno, kako se zove, da se gleda jezikom brojeva,
Više ljudi bi više puta napunilo Sava centar da vidi Đoleta Balaševića, nego da vidi patrijarha, kako se zove sad ovaj, Porfirije. Porfirije, da. Mislim, onako objektivno. Drugo, zašto je bitno, svi pričaju o tome i unazad par meseci se pričalo, da, Porfirije, to je Vučićev čovek, ne znam, ono, rođen si tamo iz Bečeja, odakle, jednostavno, niko više nije sa nekim, kako da kažem, ono, sa nekom nestrpljenjem očekivao da vidi ko će, znači, znalo se i govorilo se o tome da će Porfirije biti sledeći patrijarh. Iako ne ispunjava neke uslove, znači, sve je jako relativno, prosto i crkva je sebi dala za pravo, ako već pričamo o slobodi, da je sebi dala za pravo da mnoge slobode sebi ukine. I ukine sama sebi slobode, hoćete kaći. Neobično, kada je ona sama sebe stavila u glasu, kada sama sebe gura u neke neprirodne procese ekumenizma i koje čega, ovaj, zašto onda neobično što je prva vest da je umro Đole Balašević? Mislim, ja opet kažem, sad da se gleda po pitanju koncerta, on bi sigurno imao mnogo više pratilaca nego što... Zato što je to aktivnost koju mora da sprovodi javni servis. I zato što je iz politike državnog javnog servisa sledi samo to da je ovo mnogo važnija vest nego što je ova tragična vest koja je, sad da nakrterujemo, država je svima nama, ovaj, ali mora naprosto, kada uradite nešto suprotno, vi onda menjate narativ u odnosu na državni narativ, a vi ste ipak državni servis. Znam, ali mi smo ovde sve iskrenuto. Mi ovde imamo pevače koji ničim zasluženi idu aleju velikana, ne znam, državne penzije kafanskim pevačima. Pa, mislim, o čemu mi ovde pričamo? I kako onda sad... Ili sportistima? Ili državne penzije sportistima? Pa ajde da kažemo za one istaknute sportiste koji su zaista nešto veliko u životu napravili, ne znam, svet je čuo za njih, proneli, ne znam, slavu svoje zemlje, pa čovjek kao nešto da im da. Ali zato se druge strane, ne znam, imamo situaciju da nam vojska nema obuću ili ne znam, da oficiri moraju sebi da plaćaju. Tako je, zato ni vrhunskim sportistima ne treba davati ništa tako. To je jako relativno, ja uopšte ne vidim kao neki veći problem to što je smrt Đoleta Balaševića ispred proglašenja patrijarha. Ja treba, neko treba da da, recimo državnu penziju, nekom Vladu Divcu treba neko da državnu penziju. Zašto kad taj Vladu Divac ima toliko novca da može onda bude majka trećini Srbije ako treba, mislim. Mislim, zašto njemu treba državna penzija, mislim, nije nikako jasno, mislim. On je čovjek svesno birao svoj put u životu od mladih dana, nije odustao od svoga uspeha u svom životu. Zašto imam ja da mu dajem? Zašto bi trebao da dam bilo kakav sportist? Treba mu dati zbog tolerancije, jer čovjek dok je bio u ovom međunarodnom našem olimpijskom komitetu dozvolio da Kosovo uđe u taj olimpijski međunarodni olimpijski komitet. Pa molim. Da, odlična ideja. Mi smo ga birali, on je to sproveo, treba ga nagraditi, jednostavno pokazao je toleranciju, kako se to kaže, širenje i neku državne saradnje. Da. To mu ne dati, mislim, onako objektivno. Da, naravno, tako da ja kažem, sloboda samo za neke važi. Mi uopšte se ne nalazimo više u domenu modernog vremena u kome je sloboda značila sloboda za sve, u kome sloboda nije značila tek puku partikularnu individualnu slobodu. Čim dobijete da je najvažnije ispunjavanje zadatka privatne, lične, partikularne slobode i ne izvršite redistribuciju moći gde bi svi zajedno počeli od nule, nego pođete od zatečenog stanja, nikada nećete dobiti nikakav građanski egalitarizam. Da li je sloboda, ja se izvinjam što prekidam, ali meni to cijelim ovim dijalogom jedna misao prolazi. Da li je sloboda opevana u Johnny ovoj pesmi Sloboda i da li je sloboda zaista žena? Pa, da kažem, ako se muškarci pitaju, oni bi mogli da kažu da je sloboda na neki način ženskog roda. Mislim da to, međutim, kada se kaže, predstavlja zaista takozvanu ideju o, više podsjećam na samo oslobođenje žena, ali i zato ne bih ja, sloboda prosto reč ženskog roda,
ne bija slobodi, prosto po svaku scenu pravio džender, pošto valjda ne smije više da ima pol. Da li to znači? Sad ja se tu žestoko ne slažem, ja mislim da veliki Džone Štulić ipak je znao kada je pevao o slobodi i to je možda jedna od najlepših pesama o slobodi, ako izuzmemo onu da li će sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali u njoj, ali zaista mislim da su ti stihovi te pesme možda i najlepši stihovi osim tih revolucionarnih, kažemo, stihovi na temu slobode. Zašto nije? Zar nije, ako tako pogledamo, pa za sloboda nije ljubav? Jeste, naravno, ali ja mislim da Džoni verovatno i dan danas toliko voli žene da je sigurno njemu sloboda žensko. Nemam ništa protiv da neko zaista kako da kažem, ipak je to veoma, bio jedan veoma šarmantan muškarac koga su mnogi žene naprosto volele. Ja mislim da je on daleko važniji za, ako ćemo za našu kulturu, nego Balašević. No, nijednog sekunda, mi nemamo značajnije kant autora na prostoru Meke su Jugoslavije od Džonija Štulića, to nije ništa sporno, ali dobro, sad, Đole je bio veliki, to nije sporno na neki svoj način, ali kad smo spomenuli Đole, ja moram nešto drugo da pitam. Zašto je Goran Bregović dobio državni orden Republike Srbije? Čime je on zadužio Republiku Srbije? Ajde razumem Bajagu, ajde razumem Boru Đorđevića, mada je on strani državljanin, koliko ja se znam, ali ne znam čime je drugi strani državljanin Goran Bregović, koji je pritom u nekim situacijama imao izrazito antisrpski stav, čime je on to zaslužio da bude, da dobije orden? Goran Bregović je, osim Lete Brene i Zdravka Čovića, bio vjerojatno imao najsnažniju medijsku podršku u bivšoj Jugoslaviji. Goran Bregović, ja bih se zalagao kad je on u pitanju jednu vrstu životnog računa. Naime, koliko novca treba da ima u ovom času Goran Bregović, znajući koliko je pesama, kako on kaže, citirao. Znate, tu postoje ozbiljni zakoni o autorskim pravima, koje kada je neko primenio to u bivšoj Jugoslaviji, da su ga tužile grupe Queen, da ga je tužila grupa Santana, da ga je tužila grupa Clash ili neka druga od koja je uzeo, a uzimao je uvek za te citirane fraze. Sjetimo se samo da je velikom Georgeu Harrisonu karijera propala zbog jedne jedine pesme koju je, da kažemo, drtio. Pitanje je do čega bi stigao Goran Bregović. Goran Bregović je u trenutku, u ovim trenutcima, neka vrsta nacionalnog ponosa. Znači, tog nacionalnog ponosa koga su svi na neki način volali. Svi su volali njegove uspehe. I kad je pisao muzike za filmove, i kad je pravio pesme, i kad je pravio ove narodnjake sa ovim svojim orkestrom za svadbe i sahrane. On je na neki način uticao na to da kažem, ali se negdje još čuje za Srbiju, znači na isti način na koji bi to uticali nekakav Novak Đoković ili Nikola Jokić ili kako vam se zove, skakačica koja je pobedila to neki dan, Španović, mislim. Da, mislim da je nešto pobedilo to neki na nekom takmičenju. Znate, to može da se nagradi, zato možete da budete zahvalni. Ali prosto, ti svi sportisti, nema više amaterskog sporta. Oni svi završavaju karijere svesni da će im organizam imati 70 godina kada završe karijeru, iako oni tada imaju 30 ili 35, svi znaju da će imati mnogo novca, ako budu bili uspješni, svi su prihvatili rizik da budu uspješni ili neuspješni. Znači, potpuno jedan, kako da kažem, savremeni američki individuum i svakog sportisti evidentno postoji. Čovjek, ja kažem, možemo se dati orden. Da li treba baš da ga dobijaju muzičari kao što je Bregović, da li treba da ga dobijaju sportisti? Pustimo, ja mislim da je to gotovo trivialno ako se ne postavi u širem kontekstu, da li uopšte bilo kakve valjane vrednosti se nama serviraju. Da li mi uopšte, recimo, da ne diramo sada pevače i umetnici, hajte pogledajte naše filmove. Naši filmovi samo serviraju odvratne glumce, kakvi smo, glumci su nam glupi i loši, niko nije dobar glumac, nemate ni jednog virtuoza kao što smo imali glume. Ne gledajte tako, imate neke mlade momke koji najbolje igraju kriminalce. Naši glumice najbolje igraju drolje, što i jesu, mislim, ali igrati samog sebe baš i nije neka igra, znači.
taj sindrom koji ih potpuno hipertrofirao u odnosu na vreme jednog Radeta Šerbeđe, koji je već bio pomalo nekako dovoljno dosadan. Ja, pa tek je to šviraju. Ma ne, ja se zezamo. Pa da, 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 u svakom filmu je to Rade Šerbeđe. Mislim, čovjek glumio dve poze, tri, dajte moj. To, pa da, to i kažem. E, jedna od Rade Šerbeđe je Ljubiša Samardžić, dva velika šmiranta ex-jugoslovenskog filma, proglašene za velike zvezde. I tu se još dodaje još par onako velikih imena, a zaboravljaju se zaista veliki magovi glume, mislim, to je smešno. Naravno. O Rade tu Šerbeđe. Naravno. Tako da uopšte, kultura kao dobra kultura je izgubila trku sa produkcijom. To je ovo što ste vi govorili, da na kraju se sve okreće oko cifara, jel? Ovaj, i da se, odnosno, kada ste vi ti koji zadajete cifre, onda ste uvek u prednosti nad onima čije se cifre broje. Nažalost, ovaj, i to je danas, to što se nešto kvantifikovalo, pa se navodno učinilo naučnim, ili da kažemo proverljivim, barem ako već ne naučnim, ovaj, to se naravno svima nama obilo glavu, jer to nije proverljivo, svako može da zna za sebe, ali možda i ne može sve da zna, može da služi, tako da niko se, osim onih koji broje, ne nalazi u poziciji da vodi račun o sebi. Što je, dakle, kad već da nekako taj dijalog o slobodi privedemo, što je upravo, dakle, smanjenje slobode u odnosu na neko vreme, recimo, uzima se u političkoj teoriji obično da je kraj te države blagostanja na zapadu, negde oko 1975. Znači, do tada je postao takozvani švedski socijalizam ili bla, bla, bla. Ovaj, sve posle toga su priče koje su neki mlađi čuli od svojih mama i tata koji su tada išli tamo dok je to bilo. Ali od 1980. to sigurno ne postoji jer je tada naprosto započet novi režim na zapadu, čije posledice osjećamo danas. Znači, kako je tada krenula globalizacija političkim putem, tako su se izgubili suverenitet. Izvoj se unite država. Da li to znači manjeg slobode? Pa naravno. Kakav suverenitet ima jedna Estonija ili ona imala mnogo više suvereniteta ili ti je bilo članke Sovjetskog saveza nego što ima sada. Sada može samo da izabere, kao što tada nije moglo, sada može samo slobodno sama da izabere da je gaze, da hoće da ih gaze Amerikanci. Jer svi isto tako boje Nemaca koliko se boje i Rusa, pa bi oni svi ovako priču zamislili da će oni da budu slobodni, čujte sad slobodni, tako što će da dođu Amerikanci pa da otrljaju i Rusi i Nemce, a onda će oni sami da odu. Amerikanci kao i drugih kolonijalnih sila nikada nisu same odlazili, nego je moralo da ih se tera. To su kolektivne zablude mnogih naroda. I mnogi narodi su prelazeći u Evropsku uniju zapravo se lišili tog dela suvereniteta. E sad, kada smo imali 60. godine prošlog veka, onda je teorija ograničenog suvereniteta koju su Rusi ispovedali potpuno čisto i iskreno teorija ograničenog suvereniteta, jer je osnovna ideja bila komunizam, kao što je sada građanizam ili već barem ovo što je ostalo od građanskog društva, to više nije, ovaj, to, taj, ta feudalna tvorevina globalna, ovaj, znači, tada su svi govorili o užasa, kakva nesloboda, pa svi oni koji su u zapadnoj Evropi imali isti taj ograničeni suverenitet, strašno su se iščuđavali ograničenom suverenitetu jedne Češke, Poljske ili ne znam, a mi smo bili šampioni slobode jer smo se oduprli zlom Sovjetskom savezu. Sad pogledajte, kad imate Evropsku uniju sa mnogo više stanovnika nego Sovjetskog saveza, kada imao Sovjetski savez, ovaj, pa čak i dominion okolni. Sada imamo da se, ovi dolaze da se samo dižu i kažu, ne treba nam naš suverenitet, samo da se primite u Evropsku uniju. Propaganda koja je stalo, da je to nešto najveća sreća koja će da bude na zadesi, jasno je da Hrvatima lepo u Evropskoj uniji jer ih ona štiti od Srba, ali ja mislim da Slovencima već pomalo žao. Poljacima je svakako žao, pošto znamo da se odnosi sa Nemačkom radikalno kvare i da kako Nemačka pokušava da se osamostali u svom ograničenom suverenitetu odnosno na Sjedinjene Države, pretendujući naravno na tuđe suverenitete, Poljaci počinju da bivaju takođe ovako američke igre. Znači, ne samo da nema slobode, nego čak i odbijaju. I to je taj efekat koji se isporučuje kada imate politički interes za ovo ili za ono. Sada,
ili imate nekakvu političku realnost koja tu dolazi, recimo 90. godine je bilo prosto nemoguće da se ne dogodi ono što se dogodilo. Prosto kada sa padom Sovjetskog saveza klapno je krenulo u jednu stranu, je sad ono dosegla svoj vrhunac 99. recimo, kada su oni bili najmoćniji, i sad imao klapno kada je krenulo u drugu stranu. Ona treba da dosegne amplitudu jednako kako je dosegla na ovoj strani i na onoj drugoj strani. Možda, ako uzmemo nekakvu istorijsku inerciju, možda ona, ta amplituda ne bude tako visoka kao, na primjer, ova dok su oni bili, da kažemo, na krajnjoj tački te amplitude. Ali svakako treba da se dogodi nešto bolje. Barem kad je sloboda u pitanju, ukidanje sloboda je lako ovim ljudima za koje vi volite da kažete da u stvari ne žele slobodu, a eto nekako ispade da ja često tako zvučim, na kraju će ispasti da će ovi koji će, da će ih pojesti oni koji su im dali svoju sopstvenu slobodu. I to je nekakav oblik onog poklona na koji se ne može uzvratiti. To je bila teorija Žana Baudrillarda, dakle, šta rade, zašto teroristi u stvari pobeđuju? Zato što vam oni svoj život daju, izručaju, oni dođu sebe i raznesu i vi ne možete ništa. I odmah posle toga postaju mučenici i tako dalje. I ima mnogo više, njihov život tada mnogo više ima smisla nego da su, ne znam, proveli život radeći za nekog gazu koji dere od glave do pete i oni jedva preživljavaju i tako dalje, da žive nekakav mučan život. U tom smislu, dakle, sve što smo nekada smatrali totalno neslobodom, kao teoriju ograničenog suvereniteta i tako dalje, gledano se upravo predstavlja kao oličenje slobode. Tako da, zato je nije čudo, kad smo pričali o tome da je bipolarni poremećaj kod ljudi, da je ta centralna mentalna bolest. Znate, vi ne znate da li je A ili je B, ali može da bude ili A ili B. I uvijek morate da izaberete ono pravo. A ne znate o tome ništa. Tako da, potpuno uslovljavanje govori o tome da se već u samoj metropoli, u Sjedinim državama, nešto mnogo zaljuljalo. I to se zaljuljalo tako da je se očigledno postavlja situacija da jedino rat kao sredstvo doloženja do bogatstva, ili da kažemo sada u toj sterilnoj frazi moći, da jedino rat u stvari može da obezbedi to. E sad, to je moje duboko uverenje, a to je bilo uverenje i Vladimira Ilića Lenina, da je svaka kapitalistička privreda u stvari ratna privreda. Posle toga su to mnogi teoretičari dokazivali, ali naprosto oni koji su dobijali moć da odlučuju, kao što su recimo pre toga Keynes, pa onda ovi čikaški momci i tako dalje, tako i sada ovi koji su Janet Yellen i ostala ekipa, praktično dobijaju samo zadatak da obezbede reprodukciju moći. Nikoga više ne interesuje, čak ni proizvodnje. Evo vidite kako je američka proizvodnja naprosto otišla izvan zemlje. I se smatralo da se sve može. Pre 60 godina sam govorio, na primjer, kako se svi krećemo prema sferi usluga. Znate li vi neki španski proizvod, ovako koji mi imamo da kupimo u bilo kojoj radnji ili opštim radnjama? Znajmo. Što proizvodi Španija? Španija proizvodi turizam. A nije, evo Španija proizvodi recimo ono najpoznatije što se ovde prode je na primjer ono Ibarija ono masleno ulje, recimo oni četvrtastim flašama, to je španski proizvod. Eto, imamo i jedan španski proizvod. Sjeti, od masleno ulje više ni Grčka ne živi. Znači, i Grčka dok je bila sa većim suverenitetom i tada je ipak ograničeno, ono što je, to što mi je bilo dopušteno, bila je ta flota, gde je sada Grčka flota, nema je. I Grčka je svedena na turizam. Znači, kad god jednu državu svedete na sferu davanja usluga, to je država u stvari bez suvereniteta. Zato bi se ja zalagao, ne samo... Nemamo turizam, nemamo privredu, nemamo ništa, šta smo onda mi? Ne da nemamo ništa, mi možda i ne postojimo. Ja, dolazi se do tako nečega.
Jeste ovaj Jean Baudrillard govorio, kaže, pa pogledajte, evo vidite na šta je spao ljudski identitet, kaže, na nekoliko tačkica na ekranu koje predstavljaju vaš password. To ste njih, kaže. To ste vi. Niste vi ništa drugo. Vi kad ste kliknuli prvi put kad ste otišli u medijski prostor satelitski, vama se pravi profil. Šta ste tražili, ja, na primjer, kad god volim, ali ja volim da slušam muziku, znam je kompjuter bolje nego ja. To je baš lepo, mislim, ovako neka pomoć, ali ako zna sve bolje nego, o meni nego ja, onda bojim se da ja nešto nisam više u poziciji, nekoj naročito slobodne poziciji, da kažemo, u životu.